I 10 ljudi, dobrodošli u novi klip na mom kanalu, ja sam Miloš i danas, kao što vidite, snimam opet Paladins, znači ovo je za Alexa novi update kad je izašao iz Strix, da brzo puca i ima 10 metkova, da, to sam ja namestio loadout, ali ovo što se tiče 10 metkova, to sam ja, kako se zove, mislio sam da je to samo skinom, pa kad sam igrao sam video, znači ono, ne, nisam htio da snimam kad sam snimao za Obor 57, nego sam provalio malo posle, nisam znao da to može sa ovim običnim skinom. I također imamo oni chest za skin Viktora i Lexa, pa ćemo posle otvoriti da vidimo šta ću dobiti, to onako, da li ću dobiti nešto dobro i samo onako da smanjimo. Ha, okej. Kad se ovo smanji, evo, ovako je dovoljno, glasno, da, evo vidite, znači da, ovako, on je prepucao ovako, mislim, sporije, onda opet, ali onda kad sam uradio, provalio sam, kad sam igrao sa Lexom pre, znači kad je pucao sporo, ovako sam stisnuo F i onda sam još brže pucao, ali na nekoliko sekundi. Sad su bacili da stalno brzo pucate i to je onako epic, onako mislim žešće, onako baš dobro. A može ponekad evo i da bude zezno, onako, da čekaj, kad se neko kreće, znači ovako je onako dobro, ali ponekad može i da bude onako zeznuto, da vas to onako zezne. Ali onako je baš žešće, kako se zove, dosta skida, a brzo skida, mislim kad ga ovo upucite u glavu, nije bitno, evo vidite sad, evo. Pomalo i zbunjuje, ali ne znate gdje pucaju laseri onako, u nekom trenutku ne znate, ali ipak onako i dalje je super, ubacili su to, znači ovo je novo poboljšanje za Lexa i ajmo ulti da iskoristimo. Ulti je 600, mislim skida 600, mada okej, mislim nije loše. Dalje, da, inače ljudi, malo prije kad sam odigrao, kad sam pobedio, inače, dobro ulti onako dobar je, nego hoću vam kažem, osvojio sam chest, treća pobjeda u Siege Gaming, to jest ona obična, onaj običan mod, znači hoću vam kažem, to kad sam odigrao, zadnja pobjeda je bila onako baš žešće zato što sam napravio triple kill sa Lexom i bio ono top bullet, i to, ako znate. Znači evo sad možemo već da polako onako, mislim sad da otvorimo chest kada, ok ljudi, onda mi se vidimo na otvaranju chestova. Evo nas, šta ćemo sada dobijemo. Yes! Ja! Tako je! To! Ja nisam verovao, nego nisam znao. Imao i za Viktora i za Lexa, tako je. To, konačno. Mislim da konačno. Evo, slušajte. Lex. Da, nego, sam da vidim. Kako oružje nisam dobio. Okej. O, dobio sam ovo dobro, nije loše, mislim. Mislim nisam da sve dobio, ali nema veze, evo da vidimo. U training, shooting range. Zapravite ovako ću sad s njim. Nisam dobio oružje, ali nema veze onako. Da, valjda se ili oružje ili ovaj grafit, mada je to u tom chestu, da. Valjda sam dobio sve ili da. No, nema veze. Evo sad ćemo pregledimo i glas kada vam kažemo attack of the middle i to. Čujte moj mikrofon. Mislim dobro. Evo uzet ćemo ovo. Čekaj. Nešto ne čuje sad. Nešto sad ne čuje ljudi glas. Sad vidimo, opa. Nije bitno. Evo, samo da dođemo ljudi do ultija. O, i da, i ovo, nisam zbog toga nego. Sam vidim, neće sad sigurno ću multiplayer, ali da, to nije bitno. Evo, sad je skoro ljudi ulti. Evo ga, sad će. Ovako. Nije htio da kaže, ali kaže nova ne escape the lore, tako nešto i kad bude snima onda ćemo vidjeti. Ne veze, ok ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, nadam se vam svidjelo, mi se vidimo u sljedećoj. Samo moment da ovako završimo. Ćao!